Kaci, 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 uhvatili smo ga! Evo ga unutra! Ma to je to! Evo ga! Sine, ali ja neću gat! Ja neću gat! Mene je strah! Stani, stani! Normal, stani. Bjež! Šo, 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 da vidimo! Alo! Alo, ko si ti? Alo, ja sam Joža. Ljudi, pa mi smo Jože zatvorili! Ovo je Joža, budu! Pa Joža, šta radiš? Međe te jedan, jao! Evo, jes popet popio, a? Sama došao po svoje dijamante. Ma kakve dijamante, nemoj već govorit, spodio ono pinče! Evo ne da pitan, da mi tu proslavimo! Pa to je Joža zapravo! Pa jo, to je Joža, Joža! Pa, slušaj Međe te jedan, gdje uđi ti, ne odi unutra. Evo me. Jao, budalo, sad smo se zatvorili, morat ćemo ovo raditi, ne vezi. Joža, šta ima? Oj, oj, joj, vidi ga, vidi ga, joj. Čekaj, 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 Joža, da te ja nešto, gdje bježi bolan od mene, od Makse, rekao sam ti, od Makse. Da te ja nešto pitam, a kako si ti sad ovdje došao? Pa ja sam luto da nađem kao cijel vrat i diamant. Vidite da je jedan... Znao si neki doć kod tebe, budala jedna. Joža, mi smo mislili da smo mi uhvatili duha, mi smo zapravo tebe pijanog uhvatili, pa šta ti sad ovdje oš od njega? Kakav te ba duš popo? Pa, duh buraz, duh, razumiješ ono? Buraz, pusti ga, on je hrabar sad popio malo, pusti ga, šta priča, jel, on ne znam sam. Oš ti udara sa mnom, ili šta, jel? No to me gledaš? Pa, pola Joža, Joža, alo? Ušto ti udara sa mnom, jel šta? Jel bolan? Alo, bar moj ti mene udara, znaš? Kaci? Da misli, de, imaš neki krevet da mu tu složimo? Ma šta ćemo Kure... slo... Ode Joža! Joža bolan! Ola piči mamak! Vrat se tamo, vrat se tamo budalo! De bola, ufatit će te neko ba tako krivog, nedužnog, pijanog, opljačkat će te. Daj, de vrat će se, ajde. Ne daj, evo ništa, de vrati ga. Dođi vam, evo, oš baked potato. Ajde vamo, bala daš ti, oš krompira malo, krompira, dođi. Pa neću, ba, pusti mi to ću djel. Ajde, ma ajde tamo, međe da jedan. Ajde vamo, bala, dođi vamo, bala. Joža! Pa nemoj ti meni nagrađivat, na, ko si ti? Joj, gdje ga vamo, a kad se nemoj ga tjerat od nas, bolan! Da radi kad međe, Joža, čekaj od da ja... Aj, našta, našta, aj ti pusti još. Joža, ej, kad se ne nudi mu alkohol, ba... Jesi rekao daš prestat pit, jesi rekao daš prestat pit, jesi rekao daš prestat pit. Pa naš, soki, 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 budalo! Nisam mislio. Joj... Joža, ajde! Čaj, šta je? Da ga nešto pitan, čekaj, pusti me. Ajde. Joža. Imaš možda onaj napitak čarobni naš, imaš? Imaš ti, imaš da je dijamanata. A ima, ja nemoj im ridu, nabrali smo mi nešto. Ha, može, ovdje se dogovorit. To ti je čaj... Tine? Kona, šubara njemu na glavi. Hodi on u crkvu! Hodi u crkvu! Hodi, bola! Halo, bola! Joža! Češ ti u crkvu? Zatvaraj ga unutra neka... Možda dođe sebi čovjek, biš tamo, biš tamo, biš bala, evo ga. Šta to radi? Aaaa, šta mi zoniš na glavu? A moram ti zoni kad si međe da naj konjski pa, joj i ti, šta ste se vas dvojica to dogovarali, a? Joša, Joža, ono što sam ti ja rekao, ne moram, znaš, uti, uti, dobit ću dijamanti, sam daj onaj napitak, ono meni dobro, znaš. Ajde, može vas, nije to lako, nije ništa, ništa, ništa ti drugi, ništa nije tražio. A veđe djelje, vi razumijete da vas ja čujem ovdje, korak sam od vas, budale jedne one. Pa šta je bilo, nismo mi ništa nego pričali mi o nekom druženju, nekom kampiranju. E nemojte da vas ja zakampiram, nemojte sad strijelu u glavu zabijem. Aaaa, bježi budale. Oš ti strijelu u glavu, oš ti strijelu u glavu. Uglavnom, ostavit ćemo još ovdje, neko malo odmali, nek tu spava na klupama. Aj kad se vam traži pomoć, ba neke stvari urati, joj. Odi vam. Ja, doću ja, sam da nešto odradim, da kaže nešto. Ajde. Osa Joža, sad ću ja donest dijamante, šuti dok ovaj nije čuo. Hajde, vidimo se, doćem ja.
Dobre, e ljudi, trebalo bi gore ovce da razmožimo malo. O, pa ja nisam oči zapisao ljude s Instagrama, pa gdje ste baraja, pa sad ću vas cijenih se zapisat. Ukoliko ste me zapratili na Instagramu, dobite i vi veliki pozdrav, tako da brzo nam zaprati mene i kac, imate dole linkove u opisu. A sad ćemo da zapisimo troje. Uglavnom, veliki pozdrav za Josipa Sarku 220 Vasketa i jer.mateo. Hvala vam puno od srca što ste nas zapratili na Instagramu. Ako i vi želite da završite odjel, ako želite da završite u jednoj ogromnoj prostoriji koju ćemo uskoro napraviti vamo, gdje će biti svi vaši ti, točno sam vaše imena, tako da ono. Kaci? Šta sam držao u ruci? A, idem nešto reći Joži, dođi za sekundu, nemoj brinuti. Šta ti je to u ruci? Torč, purez, svjetlo. Aha, pitao me Joži da imamo neko svjetlo, ja rekao evo sad ću ja, dođem ja. Ajde, ajde, idem ja gore, neko ću nešto moram obaviti. Hvala. Sad ćemo da vidimo što oni dvojica će da rade tamo. Slušaj Joža, nemoj da nabijaš, da nas ne čuje, slušaj. Evo ti dijamanti, ja ti nisam dao ništa, dobro? Slušaj, uzimaj. Uzimaj ovo sve. Uzimaj ovo sve. Utine. Au. Slušaj, kad dođe nisam ti ja niš dao. Šta je ti nešta gledat? Šta? Alo, evo ja taman došao, rekao, gdje trebaš mi bala van pomoć neke stvari, ba, počistak ja. Farme, gdje? Joža, sam ti odmora, ja spava, evo moraš. Aj, neka njega tu, neka njega tu. Aj, dođi van bala. Ajde, treba ovu cijelu, brate, farmu počisti, treba tamo posloštene stvari, aj ako možeš to, da ja samo nahranim ove gore šipove, brate, nemamo šipova nikako više. Dobro, ja ću onda, da riješim, aj dobro. Dobro, ona se vitom, jel da je hrane, ono. Jo, brate, sad će već noć past. Dođi vam, evo mala, aj tebi, da vidim koja će ispast. Bijela, jeee, vidi peknezera, vidi ga. Gdje može vas još, gdje malo, jaja, cije stvari meni, kiša pane, aj ne veze, sve jedno moram spavati, ide li to kaci, ajde ima da narodi gore sugar cane, znači za tri života, aj pomoć ti ja na brzinu, da pokpimo neke stvari, ovako, ma kakav, joj, vidi kako je on, pa u kaci, ja se ne možete pouzdati, znači ku praznu pušku, idemo. Evo, pa ti si, ajde, pištolju, jedan mali, čuti. Ajde, čuti tamo. Gle sad Tinex se kako, nema radi bola Tinex. Šta ti radiš? A ti si iznad mene, jel? Da. Dobro bo, šta sljutiš bo, odmah, pa Tinex nije ništa tio namjerno to reći, razumiješ? A brate, ma, ne. Ove mrkva se ne ispadi, kad si, dođi vam imam ti dat ovaj jedan krompir ovaj zapečeni ako hoćeš. Naša, ne, ima ovaj sa lukom, znaš kako je dobar buraz. Krompir. Da, krompir s lukom, brate. Znaš kak ti daje puno više energije. Dođi vam, bro. Dobre, evo sad ću doći, sekundu. Ajde. Brate, s lukom, znači ovo ti vrijedi, znaš koliko, tri put više nego obično, evo ti. Evo, bacio sam ti ovdje dole. Znači, probaj, znaš kako je dobar, brate, s lukom, ono, brutalno. Ola. Šta je se? Probaj, ozbiljno s lukom. Buraz. To je neki poison, šta je ovo? Pa s lukom, brate, malo jači luk, razumiješ? A ovo je mi ljuto sad, aj joj. Aj vam, brate, idemo se gor bacit u sobu. Joj, džezba mali. Idemo, ajde ovo ti unutra sa mnom. Ma ne ti, bolam. Buraz. Uć sam unutra. Ubre mi napija. Ubit ću ga, majke bit ću ga ubit. Pa dje, idi gore. A šta da radi buras, pa dej smiri? Evo smirio sam bala, šta ima živit će nešto. E, sad ću ti pustiti. Poljubim je gusicu. Sad ću ti. Poljubim je gusicu. Sad ću on doći sa mnom gore. Doći on sa mnom sad. Ođi mali, gledaj se kak sam penje ba gore. Dobre, bavam, spavaj. Ajde dole. Oho, znači tako ćemo. Pa tako ćemo, logično da ćemo, aj, tako ćemo. Aj pić tamo, nemoj spavati sa mnom, brate, ne mogu se s tobom tu ko prca, pa jesi ti normal, joj, propadu. Aj da se, aj ti tu grijemo, ajde. Aj, mač u ruci, čovjek još drži. Alo, bolan, alo, vidi ga. A šta plivaš, šta plivaš? Ma ne plivam, bolan. Čes mali, vidi kako su oni legli. A vi napadite malo kao cijel, napadni, tako je. Ubit ću ga majke. Ej, ne ješ u mene. Ej, alo bola, odmakni se!
Ošiše to rad. Ošiše to rad. Ha, ne, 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 ne. Ne, ti ne. Neće dedo, ne. Stani, vala. Nemoj bježat, nemoj bježat. Osta kod joži, osta kod joži, aha. Ne, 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 ti ne. Ne, ti ne, ostaj me na miru. Joža, ali on tebi što dao para, molim te bre, sad nemoj blaga, molim te. Pa, daj, djavan ti pričam. A šta ako se dogovorimo nešto da ću ja tebi dat na rate malo više dijamanata, ti meni kažeš informacije, a? Češ mi dat na rake, samo jedan trebažat. A ja ću ti dat 5 dijamanata ako mi kažeš informaciju. Prvo dijamant i onda priča. Joj, a joj ti ću zjet jedan dijamant. Ej, kinde, šta raš? Šta ti je? Dobar ovaj jor. Jes, jes, rekao mi je, rekao mi je da trebaš tamo otić, donijet sjena van, trebamo kaj, da more kući ponijet, valjda se s nešto dok voli, aj bi loče, aj, ti sam to njemu. Ja ću sad donijet. Ajde, ajde, ti iš tamo dones mu. Dobro, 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 oče, oče, kad si, idem uzeti dijamante, gdje su? Uzet ću bar jedan taj dijamant. Ovako, neka više neki imamo. Idemo brzo, dok ova nije došao, znači moram biti brži od njega. Ajde, ajde, idemo. Joža, evo, sad ću doći, kad se donijes tebi on, svega, čekaj. Evo, uzmi jedan. Pa, evo, čekaj. Kaci, ja zeznao sam se, brate, nije rekao to, joj, ti joj kruha, brate, od tamo, aj molim te, bilo što, ne toga, brate, kruha mu treba. Kruha, brate, šta će, ma ja, brate, zeznao sam se, sorry. Kruh, ali nemao mi kruh. Ma napravi, brate, od Vita, naš, ono, aj tamo ti iđi. Tako ja lići na pekara čovječe. Ajde, radi Jože, ajde, Jože nam je dobro bio došao milion puta, ajde. Aj. Evo, zadnje, brate, nemam više ništa majkem, evo, deo uzmi još to i to i to. Eto, jel sad uredoš mi, sad reći. Pa ovako, da, dogovorili smo se nešto. Šta? Pa je dosta. Pa nije. Nema kruha, ali sam donesio krumpira za Jožu. Šta, pa napravi kruh. Ne treba se pet, samo mi ga tamo pretvori kruh, hajde brže tamo, bala, idi bala. Ne udaraj, budalo, jedna si ti normalan, bala, šta zvoniš? Kako ste se dogovorio, šta je on, alkohola dati ili čega? Dijamanti za pić. Znači tako, ipak on pije džubre jedno. Dobro, nema veze, riješi mi to skraci. Rekaj, sad se vrati. Budalo jedna. Pa radiš budalo jedna. A šta ti radiš, šta ti prisluškuješ? Šta prisluškuješ? A ne, ovu živicu rješavam, znači, viš kako sam lijepo obrezao. Lijepa, simetrična, znači baš lijepa. Dobro, neka Jože tamo. Kaci, slušaj me ma ništa ovako bezve mi rekao neke bezve informacije, ajde dođi ti vamo unutra. Ništa, Jože rekao da će on kasnije otići, sam da ospaviš šta malo na klupi, da ga niko ne ometa, znaš. Tako da nemoj ga niti ometat. Idem ja vam nešto raditi u kuće. Košaj sa mnom snima, brate, jedan Brawl Stars video. Trebam ga su jedna izbastu u 4 sata. Pa idemo. Pa je. Tvoj sistem ne valja nikako. Ne valja, brate. Moraš ga naučiti. A brate, šta ćemo snimati? Hoćemo Brawl Stars sa Zubom. Mislim da bi Zubu bilo bolje, brate. Traže su Steve Ola da im snimim, a. Buraz opet me nešto luplo. Ma možda te on malo zagrizo kad si ti išao gore. Ajde, nije što tebi ovo ništa malo. Ajde, dođu vam.